Odlično pitanje. Odmah vam ću vam reći da ima igra, kako ima igrača koji mogu da idu, tako ima igrača koji ne treba da idu u ovom trenutku. I vidite sami, od kako smo došli u fudbalski klub Sarajevo, da je Duljević se izborio za status kapitena. I ako mislimo da gradimo nešto, mislim da treba da se gradi upravo oko kapitena. I mislim da Duljević, nisam za to da Duljević u ovom trenutku napusti fudbalski klub Sarajevo, osim ako ne dođe nepristojna ponuda. Nepristojna ponuda može da bude recimo 2 miliona eura i izvolite, možete uzmeti Duljevića. Sve ispod nisam saglasan da Duljević napusti fudbalski klub Sarajevo. To nije slučajno, radi se o igraču koji je u tim godinama kojim jeste i tek očekujemo od njega da pokaže svoj raskošni talenat. Tako da, kad kažem 2 miliona eura za Duljevića u ovom trenutku, to ozbiljno mislim i ako bude ispod toga cena, nećemo ga pustiti. A ako klubovi koji su zainteresovani, ako za Duljevića kažu da je sada mnogo 2 miliona eura, pa dođu na kraju sezone na leto, kad budu, nadam se, evropske utakmice, Sarajevo trebalo da igra, onda ta cena neće biti 2 miliona, će biti 4 miliona, tako da znate da Duljević je takav igrač kome treba dati mogućnost da pokaže sve ono što ima i što zna i ne treba žuriti da se proda ili da Duljević napusti Sarajevo. Treba daći mu i mi platu tu koju dobija u nekim od evropskih klubova dok ne postigne svoju cenu, koju onu pravu vrednost za koju vredi. Zašto bi kad imate kapitalca u klubu, zašto bi ga se lako rešavali i za neke uslove koji možda u ovom trenutku nešto znače, ali nije ništa posebno. Znači, još jednom ponavljam, samo u slučaju nepristojne financijske ponude kapiten Sarajeva može da napusti u ovom trenutku Sarajeva.